političari i aktivisti zajedno zaista mogu i šta će biti mera uspeha njihove saradnje u protivljenju projektu Jadar i kompanije Rio Tinto? O tome ovoga jutra razgovaramo sa gostom Novog dana, urednikom Nove srpske političke misli, Đorđem Vukadinovićem. Gospodine Vukadinoviću, dobro jutro. Dobro nam došli. Evo, stigli ste. Gužva je, jel tako velika? Dobro došli i jedva došli. Da, jedva. Dobro je da ste tu. Evo, prije nego što čujemo gospodina Miroslava Aleksića i ono što on ima da kaže uoči ovog sastanka, da pitam vas, dakle, početkom leta 55%, je li tako, građana je bilo protiv projekta Jadar. A 25 za. A 25 je bilo za. 25 je bilo za, je li tako, ostali su neopredeljeni. A krajem leta, dakle, ovo novo što ste objavili istraživanje u septembru, je oko 60 bilo protiv i taj procenat za se nešto neznatno smanjio, je li tako? Šta sada najavljivanje tog novog društvenog fronta, uključivanje opozicije, ovaj sastanak danas? Mnogi su govorili tokom leta da je upravo to ono što fali ovim protestima i čitavom tom bloku protiv rudarenja litijuma, taj politički aspekt. Kako to može da utiče na ove procente u nekoj sljedećoj rundi vašeg istraživanja? To i mene zanima, ali prvo da konstatujem ono što je nesporno. To je, dakle, tokom i uprkos ovoj žestokoj kampanji vlasti tokom letnjih meseci, efekat je bio kontraproduktivan. Ne da nije bio pozitivan, nego je bio čak i kontraproduktivan, jer je broj protivnika porastao za 4-5%. Pristalice se neznatno smanjile ili ostale na sličnom broju. Dakle, skepsa prema projektu se još povećala uprkos tome što je vlast jako tvrdo i grubo zalegla za to. Da je to manje više tako ili gotovo sigurno tako, potvrđuje to što ja primećujem, a mislim da i pažljivije svako oko će to primetiti, da je negde krajem avgusta i režim promenio taktiku i da se od uloge jednog aktivnog i ostrašćenog, da kažem, lobiste ili zagovarača projekta Rio Tinta i litijuma u Srbiji, povlači rezervni položaj u smislu vidjet ćemo, ništa još nije rešeno, bit ćemo strogi sudija, najstroži mogući sudija, neće se Budak i Jašov zakopati, odnosno zabosti ako ne bude garancija, ne znam, bezbednostnih, ekoloških i tako dalje. Dakle, to se vidi da je vlast promenila taktiku. Znači da i vlast ima slične podatke kao i vi, jel tako? Ja sam apsolutno siguran da ima vrlo slične podatke i zato upravo ne izlazi sa njima, jer su im nepovoljni. Ali što se tiče ovog nastupa, kako rekao, zajedničkog nastupa ekoloških i, ne znam, udruženja i stranaka, mislim da je to logičan korak, bez obzira što je vlast vrlo žestoko to napala pod firmom politizacije. Pa pazite, pa šta je to? Šta je politika? Nije politika, samo stranačko prepucavanje, mislim, oko tamo u Skupštini. Politika je i, mislim, život pre svega, ili bi bar trebalo da bude, i život na pitanje, tako da... Ali i ekološke organizacije su imale određenu vrstu skepse tokom leta. Imali su, pa zato što kod nas u Srbiji, u ovoj sadašnjoj Srbiji, naprednoj Srbiji, je reč opozicija proskribovana. Ona se jedva toleriše, mislim, i sve što miriše na opoziciju je nešto stigmatizovano, sumnjivo i svi, pa kao i ovdje, kad su protesti, štrajkovi od prosvetara do poljoprivrednika, svi nekako pokušavaju da se distanciraju, mislim, od politike, što je vlast vešto uspela da to malo ne učini normalnim, nešto što zapravo nije normalno. Tako da su i oni vjerojatno imali rezerve, ali je potpuno jasno da samo jedan opšti, široki front, dakle, koji ne uključuje samo ekološke organizacije i stranke, jer je protest, otpor protiv Rio Tinta mnogo širi od toga. To je zaista jedan građanski pokret, pa ako je građanski pokret i opozicija su neki građani, je li tako, i ekološke organizacije. Ali naše istraženje pokazuje i neki drugi kolega, interno što sam gledao, dakle, da i oni neopredeljeni, i oni abstinenti, i oni koji ne glasaju, i oni koji misle dobro, a i oni koji ne misle dobro opoziciji. Pa čak i deo vlasti ili deo onih naklonjenih vlasti su blago rečeno jako uzdržani ili čak direktno protiv tog projekta. Tako da mislim je to logičan korak i mislim pozitivan korak kao što je. Žurim da ovo, pošto vidim da očekujete uključenje iz Skupštine, dakle, mislim da je jako dobro što je opozicija mogla snage, evo ja njihov konkretan doprinos, što su se udružili, i što sad zbilja udružili, svi i sakupili dovoljnu većinu, što ranijim sazivima nije moglo, da skupe trećinu poslanika, koliko je to, 84-85, poslanika koji su bili neophodni da se zakaže ova sednica o litijumu. Isto tako je za Kosovo. Dakle, evo, taj jedinstveni nastup opozicije, bez obzira što znamo kakvi su odnosi, znamo kakvi su tu i problemi među njima, su se oko jedne teme ujedinili. To je već pozitivno.
Da li je pozitivno ili je klizav teren u očima javnog mnjenja uključivanje političara, jer kako sami kažete, ljudi malo imaju distancu prema politizaciji i tema koje jesu političke. Imaju distancu, ja sam upravo rekao da je to loša distanca. Mislim, kao što naravno nije dobro nikada stranke ako hoće sve da zgrabe i da instrumentalizuju. Ali ovdje je logično. Moram da vas prekinem. Ali ovdje je udruživanje logičan korak i poželjan korak. Nastavit ćemo za nekoliko trenutaka. Idemo sada u Skupštinu u Srbije, gde će se javnosti obratiti lider Narodnog pokreta Srbije, Miroslav Aleksić. Eksploatacija istraživanja rude, litijuma i bora. Smatram da je jako važno da informišem i građane Srbije, a i sve političke subjekte o tome kako posluje kompanija Rio Tinto, kakav je njihov modus operandi, na koji način rade po svetu i možda možemo da povučemo neke paralele i da dođemo do nekih odgovora za ono što se danas dešava u Srbiji. Znamo svi da Srbija nema nikakve koristi od otvaranja rudnika u Jadru, ali je sasvim sigurno da korist imaju oni koji žele da eksploatišu tu rudu, koji žele da ostvare profit i to je u ovom slučaju pre svega kompanija Rio Tinto, ali i mnogi ljudi koji su podrška Rio Tinto. Rio Tinto je kompanija koja je poznata u svetu da praktično iza sebe ostavlja pustoš, da ulazi u probleme sa državama gde radi. Imate primjeri Australije, koja je matična zemlja Rio Tinta, koja je oduzela dozvole Rio Tintu određene. Imamo slučaj Madagaskara koji je pokrenuo takođe spor ove godine protiv Rio Tinta. Čuveni slučaj Papua Nove Gvineje, gde je bio građanski rat u kome je nastradalo preko 20.000 ljudi. Dakle, oni apsolutno imaju svoj mehanizam rada i djelovanja na kraj krajeva. Citirat će predsjednika Vučića koji je u jednom momentu pre izvjesnog vremena rekao da su neki političari danas iz opozicija posle 2000-te koja su bili na vlasti uzimali novac od Rio Tinta. Šta to znači? Da li predsjednik države insinuirao da je Rio Tinto koruptivna kompanija koja podmićuje političare u Srbiji? I sada, da biste shvatili kako to sve funkcioniše, ja ću predstaviti primjer slučaja Gvineja, koga je istraživala Svjetska banka, konkretno Međunarodni centar za rešavanje investicionih sporova Svjetske banke, vezano za slučaj u Gvineji. U Gvineji je u pitanju bilo veliko nalazište gvožđa. I 2006. godine jedna kompanija koja se takođe bavi rudarstvom je otkrila te velike rezerve gvožđa i u decembru 2008. godine oni su dobili pravo na eksploataciju rude gvožđa od strane Ministarstva rudarstva Gvineje. Šta se dešavalo od te 2008. kada je ta kompanija dobila istražna prava na eksploataciju rude gvožđa? Dogodilo se to da je pokrenuta strašno velika kampanja kako bi se toj kompaniji oduzela zakonom stečena prava za eksploataciju rude gvožđa, a u centru te kampanje je bila kompanija Rio Tinto zajedno sa svojim lobistima, saradnicima i drugim kompanijama širom sveta koji su imali zadatak da Rio Tinto dođe praktično u posed tih rezervi gvožđa, a ne firma koja je pre njih dobila eksploataciona prava. Kako su to uradili? Pa tako što su prvo morali da dovedu do promene vlasti u Gvineji. I učinili su sve da naprave takav mehanizam i da se praktično nameste izbori, da na tim izborima pobedi Alfa Konde, koji 2010. godine postaje predsjednik Gvineje. Dakle, oni su uticali direktno na rezultate izbora u Gvineji da bi ovaj čovjek došao na vlast. Znate, vrlo je zanimljiv taj slučaj da Rio Tinto utiče i na vlasti i formiranje vlasti u Srbiji. To su radili preko kompanije pod nazivom Paladino, američkog hedge fonda koji vodi Daniel Ohziv, koji je učestvovao u tome. Šema je izgledala tako da
je odmah posle izbora vlada Gvineje dobila od fonda, odnosno dobila uz pomoć fonda Đorđa Šoroša 700 miliona dolara od Rio Tinta, a Alfa Konde je tražio da praktično dobije, kako je on rekao, avans od 10,5 miliona dolara kako bi zaustavio dozvole koje je imala prethodna kompanija. I to se dogodilo preko François Decombre, koji je bio posrednik između Rio Tinta i Alfa Condea. O tome svedoči i audio snimak koji je objavio France 24, gde Alfa Conde jasno u snimku kaže: ako ne bude avansa, poništiću dogovor, odnosno poništiću koncesiju. U aprilu 2014. godine događa se upravo to, da Alfa Conde posle jedne jako velike kampanje, a u toj kampanji protiv firme koja je dobila istražna prava i eksploataciona, učestvovali su i Soroš, i Kušner, i Tony Blair, i mnogi drugi ljudi koji su u Soroševom okruženju. To je dovelo do toga da Alfa Conde 2014. dekretom oduzima prava kompaniji koja je imala dozvolu za eksploataciju gvožđa i tog momenta uvodi Rio Tinto u taj posao vezano za eksploataciju gvožđa. Šta se dogodilo? Dakle, šta su posledice svega toga? Posledice su da je sprovedena istraga, ali je još uvek i traje. Sprovode je Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Australija. Pomenuti Olaf Zif, koji je učestvovao u nameštanju predsjedničkih izbora, priznao je da su učestvovali u nameštanju predsjedničkih izbora u Gvineji i nagodili se, odnosno platili poravnanje od 412 miliona dolara. Dakle, oni su priznali direktno da su učesnici nameštanja izbora u Gvineji u korist Alfa Condea i platili poravnanje 412 miliona dolara. Kompanija Rio Tinto 2023. prošle godine nagodila se sa Američkom komisijom za hartije od vrednosti i platila 15 miliona dolara za kršenje pravila. Samuel Medijame, uhapšen od strane FBI-a 2016. godine u Sjedinjenim Američkim Državama, saradnik predsjednika Gvineje, koji je priznao da je učestvovao u pravljenju zakona o rudarstvu. Sin predsjednika Gvineje Alfa Condea je pod istragom i pred sudom u Francuskoj. Dakle, taj slučaj pokazuje kako funkcioniše Rio Tinto kada baci oko na nešto što je njemu važno, bitno i ono što je njima od koristi. U Gvineji je to bilo gvožđe, a ovde je slučaj sa litijumom. Ono što možda najbolje definiše kako ti kapitalisti strani funkcionišu jeste i ovaj citat Đorđa Soroša upravo vezano za ovaj slučaj. On je rekao: ja sam ovde da zaradim pare. Ne mogu i neću da se bavim društvenim posledicama toga što radim. Možda to najbolje i na pravi način govori o tome u kolikoj opasnosti smo danas mi u Srbiji, građani koji žive na teritoriji Jadra, ali i u drugim krajevima Srbije koji mogu biti potencijalna rudarska okna. E sada, zašto je ovaj slučaj Gvineja važan sa Srbijom? Da je važan za Srbiju i kakva je tu veza? Podsjetiću vas da je na Svetog Jovana 20. januara 2022. godine Ana Brnabić, sada predsjednica vlade, izašla pred javnost Srbije i rekla da je stavljena tačka na projekat Rio Tinta u Srbiji. Rekla je da se odustaje od tog projekta, da se poništavaju sve dozvole i da Srbija više neće u tome da učestvuje. Šta je zanimljivo? Pa zanimljivo je to da u tom periodu od januara 22. godine pa naredne dve godine Rio Tinto je potrošio 155 miliona evra na konsultantske usluge.
od trenutka kada je na taj projekat stavljena tačka. Kako je moguće da neka kompanija koja je vlada ukinula sve dozvole, rekla da se neće dalje realizovati projekat, ulaže 155 miliona evra za raznorazne konsultantske poslove. Koga plaćaju? Zašto plaćaju? Zašto troše novac ako je stavljena tačka na ovaj projekat? Zapravo, odgovor leži u tome da smo mi ove godine u julu mesecu dobili odgovor vlade da u stvari nije prekinut projekat i da će se on nastaviti, za to iskorišten Ustavni sud. To podseća jako na slučaj Gvineje. Zašto? U Gvineji je dokazano da je Rio Tinto učestvovao u nameštanju izbora da pobedi Alfa Konde. Možda možemo povući paralelu i sa izborima koji su bili u decembru u Srbiji. Jer do tih izbora se nije pominjao niti rudnik Jadra od strane režima i vlasti, niti ovaj projekat, da bi odmah posle izbora krenulo lobiranje. I to od koga? Od strane najviših funkcionera ove zemlje, predsednika države, premijera, predsednice Skupštine, i oni su sada ti najstrastveniji lobisti otvaranja projekta Jadar. Zašto? Da li možda to ima veze sa kontaktima sa ovim ljudima koji se pominju svi i u slučaju u Gvineji? Bezbroj susreta su imali sa Aleksom Sorošem i predsednik Vučić i sadašnja predsednica Skupštine, pre toga predsednica vlade. Dakle, gotovo svaki njegov dolazak u Srbiji prati i sastanak sa njima. Tony Blair, čovjek koji takođe u toj Soroševoj orbiti, vrlo važan faktor koji se pominje i u slučaju Gvineja, savjetnik vlade Republike Srbije, njegova kompanija i njegove žene Cherie Blair je zastupala pred međunarodnim sudovima i Republiku Srbiju. Dakle, vrlo blizak čovjek sa predstavnicima vlasti Aleksandra Vučića i drugima. Kušner, koji je takođe u slučaju Gvineja akter, je čovek koji je jedan od najpoznatijih srbomrzaca, koji se smejao Srbima na pomen žute kuće i svega što se dešavalo na teritoriji Kosova i Metohije. I evo ga prijatelj Aljbina Kurtija. Ne možemo očekivati da taj čovek želi bilo šta dobro Srbiji, jer nikada to do sada nije pokazao. Naravno, 2017. taj čuveni sastanak koji se dogodio u Londonu, na kome je učestvovala Ana Brnabić sa predstavnicima Rio Tinta i mnogo drugih sastanaka koji su posle toga praktično sledili. I još jedna, možda i ključna osoba koja se pominje u oba slučaja jeste Chad Blevitt. Chad Blevitt, direktor Rio Tinta Simandu Gvineja, do 2017. taj čovek je sada direktor Rio Tinta Jadar projekta u Srbiji. Dakle, kada sada uporedite ta dva slučaja, način na koji radi Rio Tinto širom sveta, možemo doći do zaključka da se postavi ozbiljno pitanje šta se krije iza ovolikve želje i ambicije i vlasti u Srbiji pre svega, a onda i ovih stranih kapitalista, da se čerupaju rudna bogatstva Srbije, a zašto vlast to toliko silno želi i radi protiv interesa svojih građana. Znate, zdravlje građana ne može biti na prodaju. I to mora da bude osnovna i polazna tačka vezana za sve projekte. To da Srbija nema nikakvih koristi od toga, niti su... Čuli smo narodnog poslanika Miroslava Aleksića, on se obratio javnosti i predočio je određena saznanja o poslovanju kompanije Rio Tinto u drugim zemljama, konkretno
u Gvineji i napravio određene veze sa tim slučajem i projektom Jadar. Sa mnom u studiju je urednik Nove srpske političke misli, Đorđe Vukadinović. Mi nastavljamo razgovor. Zajedno smo slušali ovo obraćanje gospodine Vukadinoviću. I šta je vaš utisak? Ja mislim da na kraju, dakle, ova činjenica da je isti čovjek bio direktor tog projekta i danas projekta Jadar je možda najindikativnija, ali evo, kao neko ko se bavi javnim mnjenjem, kako mislite da ovakva saznanja mogu da utiču na građane? Da li ih više zanima korupcija ili zaštita životne sredine u ovom slučaju? Građane zanima sve, mislim, i to je pogrešno izvaditi samo jedan segment. Kao što sada vlast radi u ovoj novoj, malo modifikovanoj kampanji, pa onda prvo su pričali mnogo o ekonomskim aspektima, o zlatnom dobu, šta će se Srbija pretvoriti u neki raj na zemlji ako taj projekat zaživi. Pa onda, kad se ispostavilo na osnovu nekih dosta uverljivih i upipljivih računica, koje su ne ja i vi, nego neki baš ekonomisti, stručnjaci koji se bave time, pa su bacili na papir i vidjeli da se tu ipak radi o mnogo manjim sumama, desetinama miliona, govorimo o godišnjem nivou, do stotinak miliona evra, ali plus sve što država Srbija ulaže, to je bolje reći minus od tog plusa, sve ono što država Srbija ulaže u infrastrukturu, u saobraćajnice, u gasovod, ili da ne pominjemo rizike ekološke. Pa onda kad stavite akcent na ekološke rizike, onda oni menjaju opet temu pa idu nešto treće. Dakle, ovo je bilo jedno interesantno i zanimljivo izlaganje, ne možemo sada naravno da studimo svim aspektima, ako je prezentacija tačna, deluje da jeste, ona, blago rečeno, treba bi da upali neke alarme i neke crne lampice. Ali vi ste pitali direktno vezano za uticaj na javno mnjenje. Pa znate, uticaj na javno mnjenje ovakvih podataka bi bio sigurno značajan. Ali sad pitanje je koliko će ljudi koji to videti, koliko će medija to preneti. Ne mora uživo, ali u vidu neke, pazite, Miroslav Aleksić nije došao sa ulica, on je narodni poslanik, on je šef poslaničke grupe, znači on je neko ko može da bude kritikovan, mogu njegove podaci da budu osporavani, ali hoću da kažem, ta vest, bar kao vest, ako ne kao široki izveštaj ili direktni prenos, mora da nađe mesto u nacionalnim medijima. Jasno, kad bi se to dogodilo, kad bi se to dogodilo, onda bi uticaj ove i ovakve prezentacije sigurno bio veliki, odnosno vjerojatno bi se povećao broj protivnika. Imaće priliku to da kaže i u Narodnoj skupštini, pa će onda građani imati priliku to da čuju. Ali čini se da je nekako javnost u Srbiji upoznata sa svim tim poslovanjima kompanije Rio Tinto po svetu. I sad zanima me vaš utisak iz vaših istraživanja. Jel vam se čini da građani veći problem imaju sa Rio Tintom kao problematičnom, kontroverznom kompanijom ili sa samim činom iskopavanja jadarita, bez obzira na to ko to radi? To je dobro pitanje. Odgovor je slučajno imaju u ovim brojkama, jer smo to pitali. Nismo samo pitali da li podržavate ili ne podržavate. Nismo pitali razne stvari, između ostalog ko treba da odluči o tome ko će imati najveću korist, po njihovom mišljenju, naravno. I tu se onda vidi, to je malo subtilnija, rekao bih, analiza, ona u istom pravcu vodi. Ona pokazuje da tek 20-ak i nešto postoje ljudi, dakle 24-5, načelno podržava. Ali kada kažete ko će imati koristi od tog projekta, onda pravo da vam kažem svega da će najveće koristi imati građani Srbije, svega 21,7% kaže da će koristi imati građani Srbije. A da će imati Rio Tinto, najviše kaže da će imati Rio Tinto 23,8%. Znači, skoro 24% kaže da će imati Rio Tinto. A onda 21,8% kaže Nemačka i Evropska unija. Pa onda građani Srbije, pa onda sadašnja vlast, kaže 18 nešto, odnosno 20%. Dakle, neko misli će Rio Tinto imati najveću korist, neko najviše da će imati nemačka industrija i Evropska unija, neko da će imati sadašnja vlast, svega 21% misli da će imati najveću korist građani Srbije. Što se tiče reputacije Rio Tinta, zna se da ona nije sjajna. Zna se da ona nije sjajna, bez obzira što je to velika rudarska kompanija,
činjenica da pre svega oni nemaju iskustva sa litijom. Bio prvi rudnik litijuma koji bi oni pravili. Oni su jako decenijama uspešni u drugim vrstama rudarenja. Drugo, sa njima se vuku ozbiljne kontroverze pre i nezavisno od toga što smo čuli, kažemo. Ovo je jedan od slučajeva. Ali recimo, mi znamo da je Papua Nova Gvineja, postojali su ti skandali. A u Australiji, oni su plaćali kazne. Madagaskar. Na širom sveta. I što je vrlo važno, ja se plašim da kod nas čak ne bi ni moralo nešto mnogo da bude, kako rekao, da se nešto radi previše ispod žita, zato što naše zakonske rešenja, čak u samom projektu, bar u ovom sadašnjem projektu, a s obzirom na zakonske rešenja, daju i tolike olakšice i povoljnosti njima, da oni bi samo mogli to da iskoriste čak i bez nekih dodatnih plaćanja. Ajde kada smo kod zakona, samo da prokomentarišemo i raspravu u Skupštini u ponedeljak. Jasno je da ovaj predlog neće biti izglasan, ali šta onda može da bude, šta može da promeni ta rasprava? Pa evo, može da, na primjer, ovo što neće vidjeti većina gledalaca i vjerojatno gotovo malo ko će to vidjeti na nacionalnim frekvencijama, ovaj prilog i ovu konferenciju, pa čak i izveštaj sa nje, da može ipak da dopre u mrežu, znači nacionalnih frekvencija, makar i na drugom kanalu RTS-a. To je nešto će doneti. Drugo, demonstriraće se sloga ili relativna sloga jedinstvene nastupu ove parlamentarne opozicije, što nije malo, nije ni beznačajno. Treće, neki argumenti će ući u uši. Naravno će oni biti, mislim, onih gledalaca, da će oni biti preklopljeni, zatrpani. Zatrpani svim ovim amandmanima. Ma, naravno, i amandmanima, etiketiranjima, izvlačenjima stvari iz konteksta, hvatanjem za neki detalj, za neku omašku ili grešku. Da, i već smo otprilike shvatili koji će biti pravac, da bit ćemo jedina zemlja koja će zabraniti eksploataciju. Ana Brnabić je rekla, pa mi nećemo moći ni put da izgradimo ni jedan ako se zabrane istraživanja i tako dalje. Da, i tu odmah treba reći, znači to vratno reći i predsjednici opozicije, tu se radi, dakle, nije to atak na čitavo rudarstvo, ne zabranjuje se ni istraživanje, niti rudarstvo da se ukida kao industrijska grana, radi se samo konkretno o rudi bora i litijuma. Dakle, to je ono što je pominjeno, to je kratak, je, mislim, predlog zakona, obrazloženje je nešto duže, ali sam predlog zakona, bukvalno samo, evo, zabranjuju se primenjena geološka istraživanja, eksploatacija i prerada rude bora i litijuma. Tačka. I posle toga još neko samo obrazloženje. Tako da, ne treba precenjivati ni podcenjivati efekat te rasprave. Kažem, dobro je što opozicija nastupa, bar u ovom zahtevu je postupila jedinstveno, što će javnost Srbije moći da čuje nešto od tih argumenta koji su već čuli u ovoj debati i od strane ekoloških udruženja, od strane stručnjaka i bez obzira što ne smije, će vas svim sredstvima pokušati to da zatrpa, odnosno da zavuiše. Teško da će se, da vam govorim konkretno na pitanje vaše, teško će se ovi procenti nešto bitno promeniti. Mislim da vlast u ovom trenutku pokušava dve stvari. Da ubedi svoje one koji optiraju za vlast, a koji su skeptični prema tome. Dakle, njih da prelomi u pravcu ipak podrške i drugo i prvo da opere ruke što je moguće više od odgovornosti za taj projekat koji očigledno u ovom trenutku, a verujem i sutra, ne uživa podršku većine građana Srbije. Gospodine Vukadinoviću, hvala vam najlepše što ste bili gost Novog dana. Urednik Nove srpske političke misli Đorđe Vukadinović bio je naš gost. Razgovarali smo o predstojećem sastanku ekoloških aktivista i predstavnika parlamentarne opozicije u Gornjim Nedeljicama i raspravi u Skupštini Srbije od ponedeljka. Ostanite uz nas, idemo na kratku pauzu.